Doživela sam šok, ujedali su me po glavi, po arkadi, kosa mi je bila krvava. Pokušavala sam rukama da zaštitim lice i glavu, a psi su režali i ujedali. Tamara Novaković, 33 godine, iz Bora, povređena je u četvrtak kada su je na sportskom terenu izujedali psi. Ona je najpre čula svoje dvorišne pse da laju, a potom je izašla pokraj stadiona da vidi šta se dešava. Videla sam momka i devojku, pored njih su trčala dva psa. Ne znam da li su bili Stafford ili Bull terijeri. Veoma volim životinje, pa sam pozvala te pse uobičajenim mirnim glasom, priča nam ova žena. Tamara nije ni slutila da će psi krvnički napasti. Oni su pritrčali do nje i gotovo u isti mah skočili i oborili je do betona. Nesrećna žena je pala, a dva psa su istovremeno nasrtala na nju. Doživela sam šok, ujedali su me po glavi, po arkadi. Kosa mi je bila krvava, ja sam pokušavala rukama da zaštitim lice i glavu, a psi su režali i ujedali, kaže nam Tamara. Jeziva galama, lavež, vrisak žene, režanje pobesnelih pasa prolamali su se kroz taj deo grada. Tamarin suprug i njena majka su čuvši užasne zvuke izleteli iz kuće i dotrčali do Tamare, i momak i devojka vlasnici ova dva psa dotrčali su. Oni su na sve moguće načine pokušavali da sklone pse od mene. Vukli su ih, udarali, vikali i srećom psi su prestali sa napadom. Ceo napad je trajao oko 15 sekundi. Iako okrvavljene glave i u šoku, Tamara je odmah pozvala policiju. Uzela sam mobilni i tada je prišla ova devojka, zamolila da ih ne prijavim, da ne zovem policiju. Odbila sam, ona je pokušavala da mi iz ruku otme telefon. Nije uspela i ja sam pozvala organe reda. Kada su momak i devojka shvatili da će policija ipak doći, odmah su sa svoja dva psa pobegli. Po opisu napadnute žene policija je pronašla ovaj par KD 23 godine i MJ 39 godina i uhapsili su ih. Tamari su u Borskoj bolnici sanirali rane od ujeda i ona je sada na kućnom lečenju. Psi su oduzeti vlasnicima i trenutno se nalaze u Borskom azilu.